Zdravo svima! Serbonika u junu puni 4 godine. Danas su sa mnom vaše profesorice. Okupile smo se da vas pozovemo na žurku. U stvari, bit će to 2 žurke. Jedna online, a druga offline. Za sve naše bivše, sadašnje i buduće učenike. Prvo pravimo online žurku u sredu u 6 sati popodne, po srpskom vremenu. Pripremite slušalice sa mikrofonom, sipajte sebi piće i pridružite nam se. To će biti vesela priprema za offline žurku. Druga žurka je u Beogradu. Vaše mesečno druženje, Serboni kafa, ovog puta bit će prava rođendanska zabava. U subotu u 12 sati, tačno u podne, pozivamo vas na sok i tortu, na druženje i igre. Mesta su ograničena, obavezno se prijavite, pronađite link u opisu. Vidimo se! Vidimo se!